А по ней еще гранда. Pa ma sve u redu, nađem to kadro. Stari, ne moraš pacat, ništa, sam da vidim jesam uspio. Pa ja vidim. Da vidim ima. Ima, samo nisi baš na sredinu. Pa ima to više. Malo. Dobro, ne, ima. Ne, više. Nema, sve ti ostalo full je, samo si tvoje. Moram nekaj da sve upati. Aj, sad ću se, dobro, ok, samo da. Da upati sve. Ako? Da ufatim sve, ako imam nese, znam. Samo da zamolim ja nekoga da mojim telefonom...